poštovani gledalci, dobroveče. Kao i prošle nedelje, za ovo nedeljni, to jest večerašnji argument, inicijativa je potekla od vas. Dakle, inicijativa za samu temu i za ono o čemu ćemo večeras pričati dobili smo od vas. Večerašnja tema je rad Timog Presa, emisije koje po osnovu zakupljenog termina emituje samostalna televizija, a naš gost koji će pričati na ovu temu je gospodin Dušan Prvulović, direktor Saveza Vlaha Srbije. Tako vas predstavljam za večeras i za ovu temu. Dobroveče i hvala vam što ste došli. Dobroveče. Gospodine Prvuloviću, inicijativu za ovu temu mi smo dobili od naših gledalaca. Verovatno znate i sami, gotovo svakodnevno smo imali pozive od kad je u ovih desetak dana počelo da se emituje po osnovu zakupljenog termina proizvod i emisije produkcije Timog Press. Dobijali smo pitanja i razne komentare. Pitanja su uglavnom bila zašto to rade, šta time žele da postignu. Pa evo, čisto da počnemo večerašnju emisiju tim pitanjem. Dakle, zašto se to radi i šta se želi postići strukturom takvih emisija i sadržaja? Hvala što ste me pozvali u emisiju. Hvala gledalcima što su uopšte zainteresovani. Znači da smo skrenuli pažnju našim radom. Nadam se da je taj rad pozitivan, barem za ovih desetak dana koliko se emituje zakupljen termin na vašoj televiziji i na našoj televiziji, pošto smo svi gledalci samostalne televizije Negotin. Naime, radi se o jednom projektnom pravcu Saveza Vlaha Srbije. To je, nadam se da građani Negotina znaju, da je Savez Vlaha Srbije nevladina organizacija, Savez udruženja građana koja okuplja više nevladinih organizacija i pojedinaca koje se bave vlaškim pitanjem. Mi smo se prošle godine formirali, početkom 2005. godine, odmah neposredno posle sređivanja tehničke dokumentacije i upisom u registar, mi smo aplicirali za jedan projekat i među ostalim projektnim pravcima bila je i produkcija Timog Press. Nažalost, projekat je vrlo kasno odobren i mi smo tek oko nove godine uspeli da prikupimo potrebnu tehniku i sve ono što je minimalno potrebno za da možemo da zabeležimo neke naše aktivnosti i ono čime bismo hteli da se javnosti prikažemo. Želimo da budemo, kao što i sam projekat nosi naziv vidljivost ili transparentnost, da budemo i vidljivi i transparentni, da ne mora niko da se dodatno raspituje ko smo mi, šta radimo, ili ne daj Bože da nas neko prisluškuje ili prati u našim aktivnostima. Mi smo hteli da sve to zabeležimo kamerom i da na onim medijima gde možemo da zakupimo termin to isto i pustimo. Ono što je gledalce naše zanimalo, jednostavno nisu dobili sliku, kao što sam vas na početku i pitala, dakle nisu dobili sliku toga šta se radi i šta se želi postići, odnosno šta se želi predstaviti time što vi emitujete preko naše televizije. Nisu dobili sliku ili nisu shvatili o čemu se radi? Pa, opet, smisao je isti. Pa ne znam, jeste, problem je isti, da li nisu dobili ili nisu shvatili. Pa prosta stvar je, znači ono, tu je bilo više emisija, kao što znamo, imamo informativni deo od 15 minuta i onda imamo jedan drugi deo od 45 minuta podeljen na četiri različite teme. Informativni deo se sastoji od regionalnih vesti, znači ne bavimo se lokalnim vestima, zato što smatramo da je sasvim dovoljno možda i previše dve televizije u jednom gradu koji se bave lokalnim temama. Tako da to nije bio naš cilj. Naš cilj je bio da gledalcima približimo prvo region u kome živi ova nacionalna zajednica kojom se Savez Vlaha bavi, a ona živi u 19 opština u Srbiji, 18 znači u samoj Srbiji i 19 je u Vojvodini, opština Kovin. To su 154 informacije na više načina direktnim kontaktom sa nekim našim aktivistima, ljudima u tim mestima. Dobijamo različite informacije i sa polja sporta, politike, zabave, ekonomije, crne hronike i sve ono što se uopšte dešava u svakodnevnom životu, nešto preko interneta, nešto direktnim pitanjem kako informativnim centrima u opštinama, domovima kulture ili centrima kulture i raznim drugim lokalnim institucijama i organizacijama.
I sastavljamo jedan blok vesti koji otprilike traje 10 minuta, onda ide jedna muzička pauza i posle toga imamo svakog dana u nedelji, a to su 4 dana u nedelji, ponedeljkom imamo pregled šta je prošle nedelje bilo pod nazivom rezime, pregled nedelje. Utorkom imamo aktuelnosti i svaka aktuelnost ima neku svoju temu, a to je šta naše organizacije ili pojedinci rade na terenu. Sredom imamo religiju, znači versko pitanje, i petkom imamo običaj, kulturu i tradiciju. Ono što sam ja u stvari kao zajedničko od tih javljanja naših gledalaca mogla da zaključim i da ja dobijem sliku da su oni tako zaključili je da na osnovu tih vaših emisija i na osnovu poruke koje šaljete da jednostavno vlaško stanovništvo ili vlaški entitet ovde želi da se predstavi kao rumunski. Mnogi koji su se javljali jednostavno rekli su da ne žele da budu tako uvršteni, podvršteni, da jednostavno se ne doživljavaju onako kako ih vi predstavljate u vašim emisijama. Zanima me kako vi reagujete na to, i to je uglavnom bila jedna od glavnih onako negativnih ocena i glavnih komentara sa kojima se nisu složili uglavnom gledaoci koji su nam se javljali, a koji su se predstavljali kao, da kažem, vlasi. Vama se javili oni koji ne žele tako, nama se javili ljudi koji žele da se predstave na ovaj ili onaj način. Ponavljam, ovo je Savez udruženja građana, mi smo imali osnivačku skupštinu, imali smo dosta delegata, osnivača, imali smo prvu redovnu skupštinu Saveza Vlaha Srbije, povećao se i broj organizacije i broj članova Saveza Vlaha Srbije, postoji zakon o zaštiti prava i sloboda nacionalne manjine, da svako ima pravo da se izjasni onako kako se osjeća i onako kako želi. Prepodne može da bude jedne nacionalnosti, poslepodne druge nacionalnosti, zakon je takav i ne može niko nikome da zabrani ili da naredi kako će se, znači, ova grupacija oko Saveza Vlaha Srbije, ona ima jedan svoj plan i po tom planu radi. Znači, mi smo se osnovali i pokušali smo da napravimo jednu mrežu organizacije, jednu koordinaciju na svim tim vlaškim organizacijama koje postoje u Srbiji i pojedincima. I to smo uradili. Onda nam je drugi cilj bio da formiramo nacionalni savjet. Nacionalni savjet je jedan instrument za saradnju sa državom i to je državna organizacija i mi smo i to uradili. Znači, skupili smo dovoljan broj potpisa da bi održali elektorsku skupštinu i, da tako kažem, naša opcija je pobedila na toj elektorskoj skupštini, mi imamo nacionalni savjet. I taj nacionalni savjet se zove Vlaški nacionalni savjet. Tu se radi sad o jednom problemu koji ljudi ne razumeju. To se zove sinonimi. Znači, mi lepo na službenom srpskom jeziku kažemo da su ovo vlaške organizacije, da se bavimo vlaškim pitanjem i ne znam u čemu je problem. Uglavnom, opet, ja ću da mi povod cele emisije i večerašnje teme budu komentari gledalaca, jer uglavnom je sve to iniciralo večerašnji argument. Uglavnom je bilo interesantno kada su se ljudi javljali i poručili jednostavno da vas pitamo dva interesantna pitanja. Jedno je, pošto ste vi kod nas inače poznati kao predsednik Odbora za ljudska prava, porukom koju šaljete preko emisija Timog Presa, ljudi koji su se javljali jednostavno kažu da se osjećaju ugroženim. U slučaju, da kažemo, da se neki Vlah obrati vama i kaže da se osjeća ugroženim onim što radi Timog Presa i porukom koju šalje, obrati se vama kao predsednik Odbora za ljudska prava, kako biste vi postupili, odnosno na koji način biste ga zaštitili od svega toga? Pa morali bi da vidimo u čemu su ugrožena njegova prava. Za sada ja to ne vidim. Isto tako nam je bilo nekoliko puta ovako upućivano pitanje koje treba da vam prosledimo, a vezano je za to da li se vi na neki način, verovatno ste čuli vi negativne komentare po gradu konkretno na tu temu, jer ja, iskrena da budem, zaista sam čula samo negativne. Da li se i na koji način osjećate odgovornim, recimo, za taj neki nesiguran odnos i za neke eventualne posledice koje ne bi bile ovako po sam grad i po ljude u gradu koje bi se eventualno proizvele? Ja bi možda vas kao mediji pitao da li ste se ikad pitali oko ove nacionalne zajednice koja ima svoj i identitet i entitet i plaća porez kao i svi građani u ovoj zemlji. I imaju svoj materni jezik.
I ako vam ja nešto budem rekao na svom maternjem jeziku, vi me nećete razumeti. A da li znate da sam ja srpski jezik učio u takozvanom pripravnom razredu, znači sa 6 godina kad sam pošao u školu? Radi se o tome da mi imamo i koren i naše poreklo i naš maternji jezik. I možda, ne znam zašto se niste nikad pitali, zašto ne bismo i mi imali nešto na svom jeziku? I kako to može da šteti drugome ako mi u jednoj televizijskoj emisiji i na jednom mediju, a danas imamo toliko antena, toliko tehnike da možete daljinskim upravljačem da promenite program ako vas to ne zanima, da li ste se ikad pitali da je možda i mi želimo da čujemo neku pesmu, neku temu, neki naš razgovor, neki običaj na našem jeziku? Kako to može da šteti drugome, ne znam. Ja samo znam da ovakva pitanja i ovako konstruisan razgovor može da bude potencijal za neke probleme. Evo da vidimo da li, ja samo kažem, ja prosleđujem ono što smo dobili putem telefona. Mi sada već, pošto smo najavljivali da će biti uključenje, mi već imamo nekog gledalca na vezi. Ja bih vas molila da se uključite svojim komentarom i pitanjem, ali bih vas molila, ako ste u nameri imali neki rečnik koji nije priličan za televizijsku emisiju, da ga se manete. Izvolite, dobroveče, ko je sa nama? Halo? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Da li se ovde? Kažite. Ništa, samo bih pozdravio sve u studiju. Dobro. Sve najbolje za Vlašku demokratsku stranku. Halo? Čujem vas, izvolite. Ja tako? Da. Nemam primedbe, samo napred. Hvala lepo. Eto, prvo uključenje, pa ste imali podršku. Je li vas to iznenadilo? Sad bi trebalo da se radujem, a posle da jadikujem. Ne. Znate u čemu je problem? Mi se nalazimo između nekoliko vatri. Kao organizacija, kao vlaške organizacije. Sa jedne strane, kako ste vi započeli ovaj razgovor, implementira nam se da radimo nekakvu rumunizaciju ili ne znam, od vlaške nacionalne manjine. Sa druge strane, nam se implementira da izmišljamo novu nacionalnu manjinu, zato što već postoji rumunska nacionalna manjina, postoje rumunske političke partije, postoje rumunski nacionalni savjet i šta mi sad izmišljamo sa vlaškom nacionalnom manjinom, sa vlaškim političkim partijama, sa vlaškim nacionalnim savjetom. I sa treće strane imamo napade od onih koji ne razumiju ni jedno ni drugo, nego jednostavno znaju šta neće, a ne znaju šta hoće. Možda je to dobro kad vas napadaju i sa svih strana. Nije dobro kad nema nikakve reakcije. Znači da prvo gledalci samostalne televizije, da samostalna televizija ima dosta gledalaca i to je jako dobro. Sa druge strane, znači da smo nekako uspeli da skrenemo pažnju, što sam rekao i na početku. Ja lično imam dosta prijatelja različitih nacionalnih pripadnosti. Nisam nikad imao nikakav problem. 9 godina radim kao aktivista organizacije koja se bavi ljudskim pravima. Između ostalih, u korpusu ljudskih prava su i manjinska prava, u korpusu manjinskih prava su i nacionalna prava. I to je, znači, moja neka obaveza i kao aktiviste koji se bavi ljudskim pravima, a to je i moje pravo kao individuo, kao ličnost, da zastupam i branim svoju nacionalnu pripadnost. Znači, ja sam vlaške nacionalne pripadnosti i želim da dam svoj doprinos u vidljivosti svoje nacionalne zajednice. Evo, imamo sledeće uključenje. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pozdravljam gospodina Prvolića. Vrlo ga cenim, mlad i ambiciozan čovjek. I ja sam vlak po nacionalnosti, pa me stvarno neke stvari oko ove predtelevizije dovode u zabludi. Evo, on je sad nama pomenuo da nije cilj vlaške stranke da se Vlasi asimiliraju i da se pretvore u Rumune. Međutim, ova 2-3 dana koliko smo pratili ovu televiziju, u njenom programu je najviše bilo rumunskog dela. Bilo je rumunske muzike, nije bilo vlaške. Bilo je tamo da je bilo u nekoj školi, neki pokušaj, taj deo nisam gledao od početka,
gde su neka deca bila na pisanju nekog maternijeg jezika. Ja koliko znam, mi govorimo vlaški materni jezik, ali šta ćemo sa tim vlaškim pismom? Koje ćemo mi pismo da govorimo? Kako ćemo mi tu našu omladinu, da kažem, mi smo svi učili onaj pripravni razred, pa smo učili srpski. Kojim ćemo pismom da se služimo kad nemamo pismo? Hoćemo prihvatiti deo rumunskog pisma ili ćemo prihvatiti našu abecedu sa nekim prefiksima, naglascima i ovo. Tako da ne samo mene, nego i mnogi ljude to zbunjuje, niti je to dovoljno objašnjeno, niti je to, to je dobro, program je još uvijek eksperimentalni, ali mi mnogo smeta na toj televiziji kad se više čuje Rumuna i program rumunskog jezika i ovo nego vlaškog. I zato se ljudi boje da u redu prihvatamo mi, recimo folk disk, on više emituje, to je vlaška muzika, a ono što smo mi videli na prescentru, to je rumunska muzika. Ja takvu muziku nikada nisam slušao, niti možda je razumemo. A niti od svojih predaka sam čuo da bilo koji vla ima postojbinu ili u Rumuniji. I da smo mi neki ogranak Rumuna. Mi smo ogranak Slovena i Vlaha imaju u Makedoniji, ima i u Kazahstanu i čak ima i u Nemačkoj i ovo. Tako da bilo koji pokušaj pretvaranja Vlaha i rumunizacije ovog područja, mislim da će stvarno da stvara neke nepotrebne probleme ako se temeljito i stvarno sa neke stručne strane ne pokušava da se ljudima objasni, nego ovako laički kako ko smatra taj program uređuje po svojoj volji i nahođenju ili kako on smatra da je. Hvala i vama na uključenju. Eto, to je otprilike jedan od tipskih komentara. Primedba vama, zato što uopće ne znamo ko nam se javio. I ja, pošto sam ovde i svojim imenom i likom, ja bih želeo da znam kome hvali, a kome kudi. Ne bih hteo da se neko krije iza ne znam, nepoznatog imena i da nam svima soli pamet. To je jedna sva. Drugo, ja nemam namjeru da se branim u ovoj emisiji. Znači, nisam došao da se branim, a nisam došao ni da edukujem gledalce. Ovo je bilo, čini mi se, zaista onako pitanje, samo da se dobije razjašnjenje, kako je rekao gledalac, da mu jednostavno nije jasno i da bi voleo da dobije razjašnjenje. Dakle, ja nisam shvatila iskreno, budem kao napad na vas, više je bilo onako interesovanje da dobije razjašnjenje u vezi pitanja i u vezi dilema koje ima. Ja nisam ni mislio na ovog gledalca, nego kažem svoj stav. Znači, nisam došao da se branim, a nisam došao ni da edukujem građane ovde. Ja nisam stručnjak ni za nacionalno pitanje, ni za jezik, ni za pismo. Ali sam dovoljno stručan da kažem da je ovaj gledalac rekao 90% neistine. Nije rekao neistine zato što ima svoj stav i sad želi da taj stav nametne ostalim gledalcima i nama ovde u studiju, nego jednostavno gledalac prvo nije upoznat. Nije gledao, a želi da komentariše ono što je gledao, i drugo, možda nema dovoljno saznanja da se bavi ovim temama i možda je bolje da sačeka nekoliko gledalaca da se javi, pa možda sačeka još malo da odmakne program, da o nečemu progovorimo, neka još malo sa druge strane upotpuni svoja saznanja, pa da onda da jedan komentar, zato što je ovo ipak eter i javnost. Znači, ovo nisu ni kafanske priče, ovo nisu ni priče na slavama, nego ipak priča ide u eter i ovo gleda, kao što smo zaključili, malo pre veliki broj gledalaca. Ipak su priče za gledalce i ovo je bio naš gledalac, tako da je red da ga uvažimo. Evo imamo još jednog gledalca. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Ko je sa nama? Miliju Stanković. Izvolite. Iz Negodina. Nisam vlag, nemam ništa protiv što se vlasi organizuju u svoju udruženju, grupaciju, nije bitno. Podržavam to neka. Samo mi nešto bode oči, recimo, zašto toliko na toj televiziji postoje rumunska crkva? Svakog dana kad okrenem B92 preko STV-a, uvek mogu da gledam samo rumunske episkope, ovog dečka iz Malajnice i liturgiju, znači na rumunskom jeziku. I sada Prvulović kaže da oni ne žele da rumunizuju narod.
pa zašto toliko potenciraju, vlasi žive veko im ovdje, u to je u redu, ali koliko ja znam, možda grešim, nije postojala nikad rumunska crkva ovdje. Sada pokušavaju te iste vlahe da rumunizuju, da veroispovijest i sve ostalo traže na rumunskom jeziku, pošto oni, koliko čujem od ovog prethodnog čovjeka koji se uključio, nemaju svoje pismo. I znači njihovi preci su normalno pravoslavne veroispovijesti gradili, bili donatori ovih crkava, manastira i tako dalje. Međutim, sad se javlja neko pitanje, bilo neki problem oko tog manastira tamo oko Miloševa, novo se potencira rumunska crkva. Ona nikad nije postojala tu. Nemam ništa protiv, ako se masa ljudi izjašnjava kao Rumuni, neka prave i rumunske crkve. Ali zašto toliko ljudima na silu davati preko televizije nešto što to nema neku podlogu, znači nema istoriju, tradiciju ovdje i tako dalje. Hvala vam lepo. Treba bi samo to mi odgovoriti. Hvala lepo. Ja, možda nisam ni trebao da dođem u studiju, možda smo trebali da napravimo jednu emisiju sa gledaocima, da čujemo sva pitanja, pa da onda mogu, zato što ja nisam ni prvom gledaocu ništa odgovorio, a imali smo drugo, ovo je treći gledaoc. Dobijate priliku posle svakog uključenja da odgovorite. Ja nisam iz Vlaške demokratske stranke Srbije i nisam član nijedne političke organizacije. Savez Vlaka Srbije je udruženje građana, nevladina organizacija i apsolutno politički sam neaktivan što se toga tiče. Da budem možda precizniji, svoj glas do sada sam dao, da ne kažem srbijanskim, nego srpskim političkim organizacijama do sada. Toliko oko političkog organizovanja. Drugo, gledalac je rekao da ne postoji pismo, ja kažem da postoji pismo. I šta sad? 1-1. Treći gledalac kaže da nisu postojale rumunske crkve, ali danas postoje. I to ne može da kaže da ne postoji, crkva postoji. Crkva će biti legalizovana, dobijeno zeleno svetlo od Ministarstva za kapitalne investicije i to je tačka. Nikome na silu ništa se ne stavlja. Biće popisa kad bude, znači 2002. je bio zadnji, verovatno bi trebalo 2011. pošto ono bilo sa godinu dana zakašnjenja, pa ćemo vidjeti kako će se ljudi izjašnjavati. Da li će se izjašnjavati kao Vlasi, kao Rumuni, kao Srbi ili kao Jugosloveni ili ne znam šta. Vidjet ćemo. Što se tiče škola, jezika, veroispovesti, pa to je svakome na izbor da bira kako će se izjasniti, da li će htjeti da uči svoj materni jezik i da li će htjeti da bude vernik, da li će htjeti da bude pravoslavac, da li će htjeti da bude, ako je pravoslavac, član Srpske pravoslavne crkve ili član Rumunske pravoslavne crkve ili ne znam, neke druge crkve. To ne može da bude kolektivno pitanje, to je individualno pravo svakog čovjeka. I kad budemo to raščistili sami sa sobom, onda više ne možemo da imamo ovakve komentare. Ne možemo mi odjednom reći, ovi su, Srbi su pripadnici Srpske pravoslavne crkve. Srbi su u većini pripadnici Srpske pravoslavne crkve, ali ima još dosta crkvi koje figuriraju, koje postoje u srpskoj zajednici i čiji su Srbi članovi, nisu znači samo članovi Srpske pravoslavne crkve, pa tako i sa Vlasima. Dalje, pitanje zašto se toliko prikazuje Rumunska pravoslavna crkva. Ta tema je samo sredom religije, ali ima repriza sutradan i u jednom nedeljnom pregledu nedelje dotakne se taj tema, toliko oko crkve. Imamo ponovo nekoga na vezi, dobroveče, nemamo više. Evo jednostavno da nastavimo dalje sa emisijom, to je sa produkcijom Timog Presa. Dakle, mi smo, to je jednostavno, videli smo eksperimentalni program tipa projekta. Kažite nam šta onda možemo očekivati u daljem nekom periodu, čime će zaokružiti celinu emitovanje? Mi imamo nameru da za sada nastavimo ovim tempom, znači da se bavimo prvo nekom vrstom upoznavanja ne samo naše nacionalne zajednice, nego uopšte sve Negotince, gde žive i u kojim mestima žive Vlasi, i zato smo počeli sa tom temom regioni. Videli ste i sami da nam je većino, znači informativni program je kompletno na srpskom jeziku. Sve emisije su tonski, odnosno tekstualno propraćene srpskim jezikom. Zato što je to mnogo lakše kako nama za rad, jer smo potpuno nepismeni za naš maternji jezik, toliko tako i za gledaoce iz naše populacije, mnogo im je lakše da slušaju i da gledaju na službenom jeziku, zato što počinjemo sebi, ja i sanjam na srpskom jeziku. Znači sve informacije dobijam na srpskom jeziku, edukovan i školovan sam na srpskom jeziku i
nažalost, imamo mogućnost da izgubimo naš materni jezik i tu je cilj i Nacionalnog savjeta, a tu je cilj i države, da sačuva svaku manjinu i ono čime običaj, tradicija, kultura i jezik svake nacionalne zajednice u ovoj zemlji, ne samo većinskog naroda, je ne samo bogatstvo te populacije, nego bogatstvo cele zemlje. I država ima obavezu i radi na tome da sačuva i jezik i tradiciju i kulturu i običaja svakog naroda, pa i ovog vlaškog. Malo prije gledalac rekao da mnogo ima rumunske muzike, a na onoj drugoj televiziji, čije ime neću da izgovorim, ima vlaške muzike. Na onoj drugoj televiziji ima kiča, sramote i najgoreg onog što može da ima. Verujte mi da je meni blam da idem kod nekoga na svadbu, da me slučajno kamera te televizije ne uhvati i ne vrtim se danima na toj televiziji. Ono je nešto, ako je neko imao osjećaj da je Pink televizija zaglupljivanje ovog naroda, ovo je 15 puta više što se dešava na onoj televiziji. I ono nema veze ni sa vlaškom muzikom, ni sa običajima i kulturom. Ako bi se ja pitao, ne možete program na televiziji da prati iz restorana. Mislim, neću, ostaću na tome. Ovdje smo rekli da ima rumunske muzike. Ja ne znam, ali bilo je i rumunskog folklora iz države Rumunije, neki naši snimci, ali većinom su naši ljudi odavde koji su pevali u ovim spotovima. Imamo dalje nekoga na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Dragović Filipović iz Skobitnice na vezi. Izvolite. Pozdravio bih gospodina Prvulića, pošto sam ja po takozvani zla poređenju, nisam vlaški nacionalista, ali podržavam ideju organizovanju Vlaha po tom pitanju. Ovako, htio bih da kažem sljedeće, pošto još 1800, mislim, 36. godine, otac su Vlasi malo prokršteni u Srbe, ali moram da kažem sljedeće, ne znam kome to smeta jedna crkva. Još tada u vlaškim selima su popovi i sveštenici službu vršili na vlaškom jeziku, pošto vlaški narod u to vreme nije ni znao srpski. Tako da, mislim, malo mi je to čudno. Čini mi se da u 19 sela ima, 19 opština ima prisutnih Vlaha, znači u Srbiji, i jedna crkva je problem, a kad bi u svakoj opštini ni bilo svuda tih vlaških crkava, ne rumunski nego vlaških, i propoved bi se vršio na vlaškom jeziku, čini mi se da tada ne bi nikomu zasmetalo. Eto, samo toliko. Čisto jedan moje viđenje i po tome bi volio da mi se odgovori. Hvala vam lijepo. Pozdrav. Da, ovo je ideja koja mi je ubrzala razmišljanje, što imao sam namjer da to kažem u toku emisije. Pošto je gledalac rekao da forsiramo jednu crkvu i jednog sveštenika iz Malanjice. Pa ko brani Srpskoj pravoslavnoj crkvi da drži službu na maternjem jeziku ove populacije, i onda ćemo forsirati sve te crkve u kome ima. Ponavljam, ova produkcija prati i propagira nacionalno pitanje vlaške nacionalne manjine. Znači, ono što se dešava na vlaškom jeziku, vlaška kultura, vlaški običaj, mi to pratimo. Kad bude u Srpskoj crkvi, kad bude u ovoj crkvi ovdje u Negotinu služba na vlaškom jeziku, mi ćemo i to snimati i pratiti i nema nikakvog problema. Ne ulazim u to sada kako to treba i šta treba da se radi. Oni to najbolje znaju. A oko ovoga termin Vlah ili Rumun, u vlaškom jeziku ne postoji termin Vlah. U vlaškom jeziku se kaže vorbim rumunješće, kantam rumunješće, žukam rumunješće, sentjem rumunj. U srpskom jeziku kaže se pevamo vlaški, igramo vlaški, vlasi smo i govorimo vlaškim jezikom. To se zove sinonimi. Samo da završim. Ovdje imamo dosta građana koji rade privremeno rad u inostranstvu i vidjeli ste da na tablama, na ovim autobusima piše Kladovo, Negotin, Beč, a negdje piše Kladovo, Negotin, Vijena. Da li ti ljudi idu u Beč ili idu u Vijenu? To je sinonimija.
srpskom jeziku se kaže Beč, na svim ostalim jezicima sveta se kaže Vijen. Svim jezicima se kaže Grk, a Grci na svom jeziku kažu Helen. Nemačka se zove i Nemačka, i Germanija, i Deutschland, i Alemanija. I su to različite zemlje ili jedna zemlja? Da li smo mi Vlasi ili Rumuni? Pa mi smo autohton narod sa ovog područja. Za razliku možda od onih Rumuna preko Dunava, koji su ipak im je matica Rumunija, nama je samo duhovna matica, zato što smo autohton narod i malo stariji od države Rumunije. Evo imamo dalje nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama i samo malo glasnije? Ja sam medij isključio ton, imam vašu sliku. Pitali ste me kako se zovem. Zovem se Miroslav Dragić. Miroslav Dragić. Iz Novotina. I otac mi je Vla iz Crnomasnice. Majka Srpkinje iz Novotina. 61 godinu, ovdje sam rođen, ovdje sam porasao, ovdje sam proveo cijelo život, ali pošto sam moj kući nije govorio vlaški jezik, ja nisam stigao dobro da naučim vlaški jezik, govorim samo srpski i sad po stare dane učim pomalo vlaški jezik. Mogu da vam kažem da je vrlo lepo da se svim ljudima u ovoj našoj napačenoj zemlji daju svoja prava. Pa i vlasima. Vlasima. To je vrlo mnogo lepo. Ali, evo, ja sam jedan od tih koji se osjećam niti Srbi, niti Vlani, volim vlašku muziku, sva familija po ocu su mi Vlasi, Crnomasnice, rekao sam ko sam, šta sam i tako da. Međutim, takvi kao ja, koji iskreno žele, i ne moram da se ponosim, ja što mi tako porekao, to ne je nikakve ponošenje, ali nekad se to prati, ne mora da se uništi i tako dalje, postojanje Vlaha i tako dalje, celova istočna Srbija, Vlaška Srbija, Vlaška Nizija i kao geografski pojam. Ali, takvi iskreni ljudi, kao ja, ne bavim se politikom, bit će odbijeni ako neđu neki moment koji se odnosi na bilo kakvu vrstu politike ili razrušivanja ove zemlje u kojoj živimo. A pominjanje rumunske crkve i davanje nekih prava o rumunskoj crkvi koje se sad ustanovljavaju sada, ovih dana, ovih godina, i to se meša sada sa nekim nacionalnim interesom Vlaha, je političarenje, politika, neka vrsta politike. I svakoga pravoga čoveka koji se jednim telom dobrim u duši osjeća Vlahom, odbacit će kada vidi da se tu muva nešto, to je muvanje kada vi sada uvodite rumunsku crkvu u sred Srbije, ne zato što to je bratska crkva našoj pravoslavnoj crkvi, ali ona nije bila ovdje. S jedne strane kažu ne žele da se porumuniziramo mi vlasti. A sa druge strane sa nekim pravom kažu kao imamo pravo na rumunsku crkvu. Kako je pravo imamo? Mi imamo pravo da od Srpske pravoslavne crkve tražimo da nam pošalje sveštenika koji je Rumun. I da napravimo jednu rumunsku pravoslavnu vlasku pravoslavnu crkvu, ali da to bude pod okriljem pravoslavne crkve srpske, jer su svi naši preci bili u toj crkvi. Hvala. Hvala što ste mi tako lepo. Ja imam utisak da mi niste prekinali, isključio sam to, gledam sam na sliku. Hvala. Trudili smo se. Niti sam političar, hvala vam što ste me saslušali. Hvala lepo i vama na uključenju. Da se razumemo, produkcija Timo Press nije napravila rumunsku crkvu. Produkcija Timo Press nije napravila ni vlašku crkvu. De facto, rumunska pravoslavna crkva je na ovim terenima postojeća i ona postoji i na mom maternjem jeziku je služba,
i sigurno ima više ovakvih istomišljenika, jer ta crkva ne bi egzistirala ako ne bi imala svoje vernike. Vidjeli ste u onim emisijama koje smo pustili kad je osvećena crkva 4. decembra 2004. godine, da je tamo bilo dovoljno ljudi. Iz obaveze prema tim ljudima, iz obaveze prema toj populaciji, mi pratimo to. Onog trenutka kad bude još neka crkva, pratit ćemo i tu drugu crkvu. Rekao sam, onog trenutka kad bude služba na maternjem jeziku i u ostalim crkvama ovde, bilo pod kojom jurisdikcijom Srpske ili Pravoslavne crkve, ova produkcija će pratiti i to. Samo želim da kažem da gledaocima stvarno malo spustimo tenzije i kažem, da li uopšte pratite da se u globalu, u svetu radi na približavanju uopšte hrišćanskih crkvi, da se radi na približavanju rimokatoličke i pravoslavne crkve i da će jednog dana možda biti i jedna crkva, a mi sad pravimo problem unutar jedne jurisdikcije, unutar jedne pravoslavne crkve koja je po nekim drugim kriterijima podeljena. I, nažalost, to sada možda izgleda grubo, ali nacionalne pravoslavne crkve su nacionalne, pa imamo ovde u susedstvu Bugarsku pravoslavnu crkvu, Grčku pravoslavnu crkvu, ovde smo u većinskom srpskoj pravoslavnoj crkvi, susedna Rumunska pravoslavna crkva, itd. Ja sam, recimo, kršten u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i nema nikakvih problema da sutra odem i postanem katolik, moje krštenje će biti priznato i u katoličkoj crkvi, a ne samo u Vlaškoj ili Rumunskoj crkvi. Imamo još nekoga na vezi, dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Ko je sa nama? Dobroveče vama, vašem gostu. Ja neću reći svoje ime i prezimene zato što to vašem gostu smeta, nego upravo zato što smatram da se vaš gost sa istomišljenicima svojim bavi nekim aktivnostima iza kojih stoje daleko veće ime od moga. Meni apsolutno ne smeta ovaj slobodno udruženje građana, ali mi smeta samo jedno. Ja sam lajna. Ja neću pripadati neću biti član ni jedne organizacije. Ali hoće li vaš gost meni da da sigurnost i garanciju da će ove aktivnosti kojima se bave o meni dati neku sigurnost, mojoj porodici i meni, da ću u dogledno vreme biti slobodna i da meni neće okruženje moje, mojih Vlaha koji pripadaju toj organizaciji, nešto učiniti nažao i meni i bilo kome drugom. Drugo, moji Vlasi godinama, od kad sam ja rođena i živim, a Boga mi podosta godina imam, nije smetala ćirilica, bila je prihvaćena i od Vlaha i od Srba. Otkud sad velika potreba za nekim novim pismom, za nekom novom kulturom koja je godinama bila prihvaćena od ovih ovde koji zajedno bratski žive i živeli su i toliko su podržavali kulturu svih onih koji žive na ovom terenu, odjednom potreba za nekom novom kulturom i novim isticanjem. Hvala vam lepo. Hvala vam puno. Hvala i vama. Gledateljka se nije predstavila, da li vi želite da joj odgovorite, hoćete li je uvažiti bez obzira što se nije predstavila, nećete. U svakom slučaju, tema naše emisije nije kako se gledaoci zovu, već ono šta žele da poruče ili šta žele da shvate putem vaših emisija, tako da... Tema ove emisije treba da bude informacija. Tema ove emisije inicirana je, dakle, pozivima naših gledalaca i prvenstveno njima dajemo tema prednost u svemu. Tema emisije treba da bude svemu. Informacija, a ne provokacija. Pa možda se tu ne slažem, ja zaista nisam shvatila kao provokaciju. Evo, dajte vi meni garanciju da će meni biti sutra sve super i prek sutra i da ću imati veliku platu i srećan život i to sve. O kakvim to glupostima pričamo sve? Možda ne shvatate isto kao i gledateljka, ali u svakom slučaju to je i vaše pravo i njeno pravo. Mislim, mi ga u svakom slučaju nećemo uskratiti time što se nije predstavila. I neka izlazi javno i neka govori svoje mišljenje i neka se organizuje i da vidimo koliko će imati istomišljenika i onda je možemo uvažiti. Za sada anonimne i kukavičluke neću da uvažem. Da vidimo da li je sledeći gledalac po vašoj meri ili... Dobroveče, ko je sa nama? Ja vas molim da tako nekom... Izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama? Ovde Novica Petrović iz Negotina. Izvolite. Pa, znate kako, veoma delikatno pitanje za vaše gosta. Ja mislim da on
uopšte nije dorasao ovoj emisiji. On verovatno babi i žabi, mislim, ne znam šta su babi, šta su žabi. Možemo li da... A evo jedno pitanje samo ukratko. Izvolite. Ja ne znam sad to kako da kažem, da ne uvredim gosta, znamo se ovakve izviđenja. Ja bih ga samo pitao, da li mu je nešto hvalilo za njegovog života? Da li ga je neko uvredio nekada? Da li će njemu sutra da hvali nešto? Ja zaista mislim da ovaj vaš gost, ovo veče i u ovoj emisiji uopšte nije ni dorasao, a i mora da ima malo, mora da ima malo, malo kulturni ponašanje, mislim, nije on... Dobro, hvala vam lepo na uključenju. Neka gledalci prosude ko je kulturan, ako nije kulturan. Kažite mi, mi smo, evo dok čekamo sledeće uključenje, dobili smo odgovor da je projekat Timok Press, da je to projekat Saveza Vlaha Srbije. Imali smo, čini mi se, od prvog gledaoca jedno pitanje ili dilemu u tome ko je autor svega toga, odnosno ko uređuje sve to i ko stoji za toga u smislu profesionalno, u smislu obrazovno. Jednostavno, hoćete li nam to, pošto tu nije toliko pojašnjeno? Postoji jedna veća grupa ljudi koju ja koordiniram i moje ime i prezime stoji za svega. Dobro večer, imamo sledeće. Izvolite, ko je sa nama? Teo bih samo jedno kratko pitanje da postavim. Ko finansira snimanje i ko finansira zakup termina na samostalnoj televiziji? Da li neko iz inostranstva, Rumunska pravoslavna crkva ili neka nevladina organizacija, ili to... Bože moji, ljudi iz svog džepa finansiraju. Hvala. Hvala i vama. To finansira Savez Vlaha Srbije. Eto, čuli smo. Evo, dok čekamo dalje uključenje, došli smo do toga, dakle, koliko će jednostavno taj projekat trajati. Počeli smo oko toga kakve će teme u buduće biti, odnosno čime će se sve baviti emisije u narednom periodu, pa jednostavno bili smo prekinuti jednim od gledalaca. Projekat će kratko trajati, to je eksperimentalni program i to će biti osnova za jedan veći projekat, zato što nam je cilj da izađemo iz opštinskih okvira i da idemo i ostale okruge u kojima postoje opštine sa vlaškim žiljem, tako da ćemo na osnovu ovog, da kažem, eksperimentalnog ili pilot projekta uraditi jedan veći projekat i očekujemo sredstva i od naše države. Ne znam da li gledalci znaju, pola miliona dinara je dato televiziji Zaječar, koja radi sličan, u malo manjem obimu, sličan program na televiziji Zaječar. Tako da zainteresovani smo, mi smo počeli neki razgovor i sa tom televizijom i nameravamo da idemo, kažem, i ostale opštine i verovatno ćemo nešto sarađivati i sa Novosavskom televizijom. Imamo dalje nekoga na vezi, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Ja ću da se predstavim, ali to ništa u vašem glasu neće da znači, ja mogu da izmislim bilo koje ime, ali ja sam zaista Ratko Milović. Dobro, hvala. Ima jedna poslovica. Šta ćeš kraj Moravu kad ne znaš da plivaš, kažu naši Srbi. Gospodin Prvolović je mi se gostio, tako? Jeste, Dušan Prvolović. Je, koliko sam ja shvatio, došao u studio da po određenoj temi, između ostalog, i gledalcima odgovori na određena pitanja. Pre malo rekao je, odgovorio na jedno pitanje, neka gledalci procene ko je kulturan, ko je ne. Evo ja procenjujem. I kažem, gospodine Prvoloviću, da ne ponovim tu reč, ali morat ćete da budete kulturni, ako ste već prihvatili da dođete i da odgovarate, vi ste morali biti spremni na razna pitanja. Znači, vi ste svojevoljno prihvatili, nas ima gledalaca i ovakvih i onakvih, ljudi smo različiti i tako dalje. Ja ću vama da postavim jedno konkretno pitanje. Evo recimo da sam ja Rumun, a nisam, Srbin sam. Sa jednom upadicom, ja živim u Negotinu sigurno više godina nego, sudeći po vašem izgledu, nego koliko imate ni godina u životu. Nikada do sada, do pre možda godin dana kad ste počeli vi i ta vaša grupacija da se konstituiše, nisam čuo da nekome nešto nedostaje, da neko nekome preti kad se tiče te, evo ja ću ih nazvati te vlaške nacije. Ja ću da vam postavim konkretno pitanje, rekoh. Molim vas,
Izvinjavam se, samo neću vas prekinuti, samo malo smanjite televizor ili nešto, pošto imamo mikrofoniju, pa nećemo se... Pomerit ću se. Ja bih vas molio, sutra da mi, pošto se konstituišete i u vašem ovome, do sada u vašoj diskusiji, uglavnom me naginjete ka rumunizaciji. Molim vas, napišite mi sutra pismo, ali na vašem tom rumunskom jeziku, odnosno pismu. Kako vi hoćete da se konstituišete, a već su nekoliko gledalaca rekli, nemate pismo, nemate neku svoju posebnu kulturu osim rumunske. Uvažavam sve, ali ja vas molim, da li ste to vaši rukovodioci, nalogodavci ili bilo ko, imali u vidu da prvo to urade? Da znate s kim ćete se dopisivati. Kako ćete se dopisivati? Ili tek imate nešto? Jedno moje razmišljenje, oprostite ako grešim, ali nešto mi ovo naginje nekako miriše na zadnje događaje sa Crnom Gorom. Ne. Vi vrtite glavom, ali ja kao građanin iz ovoga svega što već par mjeseci pratim, tako to ide. Hvala vam puno što ste me slušali. Hvala i vama. Dragi gledalci, ne radi se ovdje ni o tome da li je meni potrebno da vi kažete vaše ime, nego smatram da čovjek kad se predstavlja za bilo kakvu komunikaciju, to je na prvom mjestu kulturno, da čovjek kaže svoje ime. Ne radi se ništa ovdje o mojoj meri, kao što je voditeljka rekla, da li su gledalci po mojoj meri. Nisu gledalci, su po meri samostalne televizije. I samostalna televizija na osnovu svog programa imaće i svoje gledalce i svoju meru. Ja ću možda biti prolaznog karaktera, danas sam u ovoj televiziji, možda ću sutra i presutak kad istekne zakup termina na ovoj televiziji, više se neću pojaviti, a samostalna televizija će ostati i samostalna televizija će imati svoju meru. Ja nisam ovdje da određujem meru po kojoj će biti gledalci ove televizije i tu da rašistimo stvari. Drugo, ovdje niko nije govorio o nekakvom problemu Vlaha i da li je nama nešto falilo i da li će nama nešto faliti. Ovdje se govori o nečemu što postoji, a to je da postoje Vlasi, da postoji njihov jezik, takav kakav jeste arhaičan, star, nareće jednog većeg romanofonskog, dakle rumunskog dijalekta, a to su nareće ovog vlaškog jezika i to treba sačuvati. Postoje pesme, postoje igre, postoji običaj, postoji kultura, postoji tradicija i to treba sačuvati. Ova zajednica je formirala svoj nacionalni savjet koji je u okviru države i država ima obavezu preko tog nacionalnog savjeta da financira sve to i da se to sačuva. Pošto je vlaški jezik takav kakav jeste, on nije uspeo da bude registrovan, on i makedonski jezik, a postoji makedonski jezik kao što postoji vlaški jezik, i nije ušao u povelju o regionalnim ili manjinskim jezicima. Vlaški nacionalni savjet ima obavezu da obezbedi standardizaciju jezika i zato je formiran ove godine i treba uraditi standardizaciju jezika da bi vlaški jezik mogao sutra da se uči neobavezno, nego po želji, fakultativno, da li na nekim kursima, da li u školama, zavisno od toga kako država bude odlučila, a ne kako ja odlučujem i neki od gledalaca, i da postoji mogućnost da se i ti Vlasi sutra makar potpišu na svom jeziku, da li je to opasno ili štetno po nekoga, ja mislim da nije, kao što nije opasno ni štetno ako se potpisuju naša deca sad na svim zapadnoevropskim jezicima. I ne znam koliko sam ja opasno što sam ostao ovdje i ja i moja porodica, a vaška sela su 90% opustošena zato što su ostale samo velike kuće i ljudi koji se jednom ili dva puta godišnje vraćaju iz inostranstva da provetre te kuće. Vi vidite da u Negotinu, kada pada mrak, više nema nikog na ulici, da je Negotin grad koji polako odumire, a da u Negotinu postoji 22-23 sela. Vlaška da je većinski narod Vlasi i da njihovim odlaskom odavde automatski je i manje populacije u samoj opštini. Ono što fali vlaškom narodu, fali i većinskom narodu, a to je loš život i loš standard u ovoj zemlji. Imamo dalje nekoga na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja bih teo da vas pozdravim, vas i gospodina Prvulovića. Treba bi da pitam prvo gospodina Prvulovića nešto. Kako oni znaju, to je stari on zna da svi Vlasi kažu, svaki Vla mora da ima svoju veru i da poštuje veru. Ima jednu veru. A kakav je to gospodin Prvulović kad kaže on se krsti u pravoslavnu crkvu?
Kaže, sutra presako treba može da odi u Katoličku i u Vlašku. Prvo to. Mislim da niste najbolje razumeli. Jesam, tako je rekao. Baš je tako. I ja mislim, bolje bi mu bilo da smanji to te priče i to je ovo, posjeća isto kao i sa Kosovo, da nema neko nasledstvo možda od drugove ili od neke od gore. Hvala vam lepo na uključenju. Znate šta, za svaku svađu je potrebno dvoje. Ja nisam raspoložen večeras ni za svađu, ni za nešto toga tipa. Ja sam pozvan ovde da odgovaram na pitanja, svidjela se to meni ili ne ta pitanja, ali ja vas molim bez vređanja, zato što ono čega se vi bojite, bojim se i ja. Ako vi imate vašu porodicu, imam ja svoju porodicu i nije ni meni prijatno da moja porodica večeras gleda mene kao metu ovde na televiziji, da mi vi vređate. Znači, nema razloga za tim. Jednostavno, potrudite se da ono što kažete, kažete onako kako ste čuli, odnosno onako kako smatrate da treba da se kaže, ali nemojte sa poluistinama i sa... Ja nisam rekao da ću otići u Katoličku crkvu ili ću otići u Rumunsku crkvu, nego kažem da onaj koji je kršten u jednu hrišćansku crkvu, njegovo krštenje je priznato u bilo kojoj drugoj hrišćanskoj crkvi i uzeo sam normalno primer sebe. Znači, uvek sebe stavljam, ne stavljam drugoga u nikakvu priču. Imamo dalje nekoga na vezi, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Ako treba, predstavit ću se imenom i prezimenom, sve bih teo gospodinu Prvoloviću da zamolim prvo jednu stvar. Neka prestane sa demagogijom i neka direktno odgovara na pitanje. Imam za njega dva pitanja. Prvo pitanje, da li njega finansira Soroš ili bilo ko drugi i njegovu organizaciju? I drugo, da li on zna ko su u stvari Vlasi? I da li zna da su njegovi dedovi i pradedovi ginuli za Srbiju, smatrali sebe Srbijom, imali svoju pravoslavnu crkvu, imali svoj jezik, nisu ga gubili. Svako selo ima svoje narečje, svako selo ima svoju karakterističnu nošnju. Niko nije terao te ljude da idu u inostranstvo. I kada su se vraćali, oni su ovde jednostavno radili i mogli su ravnopravno sa ostalima da žive. Šta on zapravo želi? Rumunizaciju? Rumunski književni jezik? Rumunskog Vukaradžića? I šta dobija sa time? Mržu između starosedelaca ovde? Toliko. Samo ste zaboravili da se predstavite, iako ste rekli da ćete to uraditi. Da, moj odgovor na ovo pitanje je da, znači sve. Ako mislimo fond za otvoreno društvo, to ima veze sa Sorošom, jeste finansiran se od fonda za otvoreno društvo, to egzistira u Beogradu i ako mislite da nešto nije u redu, vi se žalite i ugasite tu fondaciju u Beogradu, ali cela se država finansira, tako da i penzije se dobijaju preko stranih donatora, da ova država i ovaj grad se gradi i asfaltira i kanalizacija i sve se radi preko stranih donacija i ne znam u čemu je problem. Ostalo isto sve, da, sem toga rekao sam, da li se osjećam Srbino, osjećam se Srbijancem, a Vlah sam po nacionalnosti. Dobroveče, idemo dalje. Dobroveče, imamo li nekog na vezi? Halo? Dobroveče, izvolite, ko je sa nama? Dobroveče, Dragica Ilić, ovdje, Vlajna iz Negotina. Izvolite. Ja ne znam, zaista, sam vaš gost je kontradiktoran. On čas priča Vlaški savez, čas priča rumunski, čas Rumunska crkva, ja mislim da je neke stvari pomešao. Pod broj je da ja bi pitala gospodina koji je vaš gost, šta je on po nacionalnosti? Evo, upravo smo tu. Pod broj dva, ako se gradi ta crkva rumunska, za koga se gradi? Da li to se gradi za Vlaški svet koji je iz Timočke krajine ili za rumunski svet? Jer ja kao Vlajna sam uvređena kad kaže da mi Rumuni Timočani, ja nisam Rumunka Timočanka, ja sam Vlajna, a izjasnjavam se kao Srpkinja. A zašto? Zato što mi je srpski jezik koji sam učila u toku školovanja, koji se služi i koji se služi moja porodica koja i ne zna uopšte vlaški jezik. Prema tome, zaista ne znam koga zastupa. Priča čas, nije mi jasan uopšte iz njegove priče. Šta želi time? A kažite mi samo, evo da iskoristim priliku, da li vi osjećate kao nedostatak to što vaša porodica ne zna vlaški jezik? A vi ste... Ali te kako, znate šta, ja menjam kanal i ja sam ogorčena na to što uopšte emituje to vi
takav program. Jer u ovoj krajini, od kad postoji krajina, ako zna istorijat krajine, nikada nije bilo i niće biti ovakve, da ne kažem, smešne stvari preko televizije kao što je sada. Primjer, pre neki dan što je prethodni gledalac rekao, devojčica iz Slavne, iz osnovne škole, rumunski novinar postavljao je pitanje na rumunskom. Zašto? Zar mi nemamo naša... Ako hoće da kaže da je to vlaška zajednica, u redu, okej, dobro je to, što je to prihvaćam. Ali zašto dovodi mi iz Rumunije rumunske novinare i postavlja na rumunskom pitanje u plan, jer ja kao vlajna znam šta je rumunski, znam šta je vlaški, 50% toga ne razumem. Niti želim da razumem, ali ako hoću da razumem rumunski, ja ću otići za Rumuniju i tamo ću da naučim rumunski jezik. Ako hoću da studiram, primjera radi kao što je Prvulović letos bio za Rumuniju, ima sav pravo da ide gdje hoće. E, to mi nije jasno šta, ne znam šta je cilj te njegove emisije. I on tvrdi da to financira Vlaški savez. Ja ne znam pod broj 1 da li taj Vlaški savez registrovan u Beogradu, da li je zaista registrovan, on je to formljen. I po dva, nisam sigurna u to što on priča da financira Vlaški savez i Nacionalni Vlaški savez iz Timočke krajine i iz ostalih krajeva, šta ja znam. I treće, smeta mi strašno kad kaže Rumun i Timočani. Šta to znači Rumun i Timočani? Ja uopšte ne znam, nek mi to objasni. Hvala vam lepo. Ja to nisam rekao. Ja nisam rekao ništa. Gospođa je pod utiskom možda emisija koju je gledala, ali ja ponavljam, ako je u mojim rečima bilo termin Rumun, to je bilo ako sam govorio na svom maternjem jeziku. Kažem, na maternjem jeziku ne mogu nikako drugačije da kažem nego tako. Ipak je informisanje. Na osnovu ovoga vidimo da su naši gledalci jako neinformisani, većina njih, i treba raditi na tome. Dakle, ipak će biti neka vrsta edukacije u tom vašem radu, iako ste rekli da niste tu da edukujete. Pa nisam ja sad tu da edukujem, ali ćemo sigurno raditi na tome da edukujemo. Imamo dalje nekog na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Nešić Milica. Izvolite. Moje pitanje nije za gospodina Prvulovića. Moje pitanje je za one gledaoce kojima smeta Vlaška crkva, odnosno rumunska ili Vlaško, to je sve jedno te isto. Zašto njima smeta što ja hoću da čujem molitvu na svom maternjem jeziku? Kad namenim mojoj majci i mom ocu, ja to namenim na vlaškom jeziku. Pa zašto onda ne bih ja čula isto tako molitvu na svom jeziku? Zašto u ovoj našoj demokratskoj zemlji smetaju? Zašto hoće da mi nametnu svoje osjećanje? Zašto ja ne mogu svoje osjećanje da iskažem? Zašto to njima smeta? Meni ne smeta što se oni mole i što slušaju molitvu na srpskom jeziku. I ja je slušam i ne smeta mi. A zašto njima smeta to što ja hoću da čujem tu molitvu na mom maternjem jeziku? To je stvarno žalosno i greota sa njihove strane. Toliko. Hvala vam lepo. Eto, nadam se da će to pitanje vaše dopreti do njih, mislim, u smislu da će se zapitati zašto je tako. Gospodine Prvulović, kažite mi, Timok Press mi za sada vidimo samo putem ovog što vidimo, dakle po osnovu zakupljenog programa, znači elektronski medij. Imate li neki drugi način rada te produkcijske kuće ili jednostavno onako da nam ga malo bliže predstavite, pošto je to ipak relativno novo? Imamo, drugi način je elektronske novinska agencija, to je znači putem sajta i štampani mediji. A za ovaj prvi eksperimentalni program, ugovor o zakupu, treba da bude i radijski program, međutim, sada nismo u situaciji ni mi, ni vi da to realizujemo, tako da planirano je da se i audio programom javimo i možda je to čak i bolji ako video program sve više uzima maha, ali možemo da putem radija, možemo i u kolima i nekom drugom prevozu i na radnom mestu da slušamo program i muziku.
I to je dobro što je danas tehnika dostigla, više nemamo jedan program, nego imamo više programa. Ako nam se nešto ne sviđa, jednostavno promenimo program. Ako nam se sviđa, onda zamrznemo, udaljimo ovaj daljinski upravljač od nas i gledamo taj program. I što je najinteresantnije, niko ne plaća TV pretplatu samostalnoj televiziji, tako da ne ide iz njegovog džepa ono što mu se ne sviđa, kao što ne ide iz džepa ni onoga kome se ovaj program sviđa. Svima nama iz džepa ide za nacionalnu televiziju. Nacionalna televizija treba da bude za sve građane ove zemlje. Ona, doduše, samo u Vojvodini ima mogućnost da budu programi na manjinskim jezicima. Kad bi naši gledalci znali da tamo ima svakodnevno 26 nacionalnih manjina i da većina njih imaju svoje programe, da postoje programi na romskom jeziku, a u Negotinu smeta na vlaškom jeziku, jer to liči na Crnu Goru ili ne znam koje gluposti. Pa nisam valjda ja kriv za ovo što je do sad bilo u ovoj zemlji. Pa nije do sad bila produkcija Timok Press, pa je od one velike i lepe SFRJ ostala Srbija, što nema ništa protiv da Srbija bude država, ali ima možda protiv što nemamo onaj standard iz 70. godina kad je postojala velika Jugoslavija i kad smo mogli bez vize da putujemo svuda u svetu. To je jedno. Drugo, ja nisam govorio namerno o nikakvoj rumunizaciji, nisam govorio ništa o rumunskom jeziku, mada ovde postoje organizacije koje sebe nazivaju rumunskim i postoje ljudi koji se izjasnili ne kao vlasi, nego baš kao Rumuni. Nisam hteo, jer danas sam ovde ispred produkcije, nisam ispred jedne nacionalne organizacije da bi o tome govorio. Ali zašto smo toliko kivni na tu Rumuniju i na te Rumune? Hajdemo da se prisetimo da je samo ove godine predsjednik Rumunije, gospodin Basescu, tri puta došao u ovu zemlju i da se najviše zalagao za pitanje Kosova. Hajmo malo da to pratimo, koliko puta je otišao u Pariz, koliko puta je otišao u Nemačku, koliko puta je dolazio u Beograd i potvrdio da se zalaže da su granice nepromenjive na Balkanu. Znači, nema straha od nikakvom vlaškom, ne daj Bože, ocepljenju, a time je isto potvrdio da nema promenjivosti granica između Juga Srbije i Srpske pokrajine Kosovo i Metohija. Dalje, srpski narod, srpska država i svi ostali oblici državnog uređenja koje je bilo na ovom prostoru, nikad nikakav sukob nisu imali sa rumunskom državom. Znači, Srbija i Rumunija nikada nije bila u ratu, za razliku od drugih zemalja iz okruženja. Dajmo malo da spustimo loptu i da trezveno razmišljamo, da ne razmišljamo emotivno, da ne razmišljamo sa gnevom, nego da vidimo u čemu je tu problem. Nema problema. Nema nikakvih problema, nego jednostavno danas je 16. novembar, Svjetski dan tolerantnosti. Evo koliko smo toleranti. Hajde, ja sam nekulturan, ja sam promašio temu, ja sam zalutao, ja sam pored Morave, a ne znam da plivam, ali danas je 16. novembar. Kladim se da nijedan od naših gledalca to ne zna. Svjetski dan tolerancije. Ja ću biti tolerantan prema njima. U onoj meri koliko mi vaspitanje i kultura dozvoljava. Čini mi se da konkretno tolerancijom i uopšte tim pojmom, a posebno sadržinom, poduže bi trebalo da se bavimo s obzirom u uslovima u kojima smo živjeli, tako da nam se ne može mnogo zameriti, ali ćemo se svakako truditi. Dobroveče, imamo dalje nekog na vezi. Izgleda nemamo više. Dobroveče, da li imamo nekoga? Dobroveče, Sandre, sam vremen Cora. Izvolite. Da li da pitam vaše gosta kako njegovi ukućani pričaju i da li njegova deca kažu dobro jutro na srpskom ili dobro jutro na vlaškom kad prolaze ulicom? Toliko od mene. Hvala. Hvala gledalcu iz Samarinovca. Moji ukućani govore i vlaški i srpski jezik. Ako mislimo na stare ukućane, na moje roditelje, oni govore vlaški. Ako mislimo na mlađe ukućane, na moju suprugu i na moju decu, oni govore srpski. Dobroveče, idemo dalje. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče. Izvolite. Ja se zovem Rosiljevi Slavojom Saša. Hteo bi vašem gostu da kažem da moja familija potiče u Negotinu preko 400-500 godina. Ja sam Srbin, nisam Vlah, ali sam odrasao sa Vlasima. I hoću da mu kažem da Vlasi nemaju pismo. A on se zalaže da koriste rumunsko pismo. Da li je to u redu?
Mogu li ja samo nešto da vas pitam, ovako me zanima, kada kažete da se celog života družite sa Vlasima, da li ste možda se potrudili da naučite vlaški jezik, jednostavno da se bolje razumete? Ja ponešto znam, ne znam baš sve, ali ponešto znam, ne mogu baš lepo da se služim tim jezikom, jer nije moj maternji jezik. A nemam ništa protiv da Vlasi imaju vlašku crkvu i da govore na vlaškom i molitvu i šta ja znam, ali ne na rumunskom, nego na vlaškom. Hvala vam. A oni prave rumunsku crkvu, a ne vlašku. Hvala vam. Demokratija. Evo, dok čekamo neko novo uključenje, ajde da ga sačekamo, pošto je da jednostavno gledalac ne čeka dugo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Molim vas, samo smanjite televizor ili se odmaknite dovoljno od njega da možemo da se razumemo. Samo odmah. Htio bih da pozdravim vas i gospodinu u studiju i samo jedno pitanje od malo sve. Smanjite televizor, inače se uopšte nećemo razumeti i neće biti koristi od vašeg uključenja. Evo ovako, može? Tako može. Izvolite, koje se nam... Malo pre spomenuo nešto za Crnogorce, kao u Crnoj Gori. Ja sam Crnogorac, živim ovde već 20 godina. Pa me zanima to zašto, kao u Crnoj Gori, da mi odgovori. Pa nije... ne... Pitanje je meni bilo postavljeno da li ovo liči na Crnu Goru. Ja sam rekao da ne liči na Crnu Goru. Nisam mislio ni pozitivno ni negativno, ali ne postoji po meni nikakav crnogorski plan ili crnogorski, ne znam, način, pa da sad se neko drži tog crnogorskog načina, niti mi imamo nekakav plan. Mislim, mi u produkciji Timo Press, pa sada kopiramo crnogorsko ili to. Ne. Apsolutno nisam video nikakve veze sa tim pitanjem, zato rekao sam ne, a nisam rekao da. Pogledaj što ste me razumeli. Da li ste još sa nama? Ne. Eto, dobio je odgovor, nadam se da je razumeo. Počeli smo oko Timog Presa, dakle, više vidova imate jednostavno odnosa prema onima koji su zainteresovani na bilo koji način. Kažite mi jednostavno putem sajta, odnosno imate svoju internet adresu i imate ponudu na tom sajtu, čime se tu Timog Pres bavi? Pa imamo, znači, tri sajta. Jedan sajt je sajt Saveza Vlaha Srbije i on se bavi aktivnostima ove organizacije, članica organizacije, znači, pošto su je to Savez udruženja građana, njihovim tribinama, sastancima, aktivnostima i tako dalje, kao i svaka nevladna organizacija koja ima svoj sajt. Postoji sajt Nacionalnog saveta Vlaške nacionalne manjine, koji je isto produkcija Timog Press, međutim, on još uvek nije aktiviran. I postoji također eksperimentalni sajt koji nikako da stane na svoje noge, to je sajt produkcije. Nešto smo međuvremenu promenili, uveli smo ISDN liniju, zato što smo hteli da pustimo i audio i video materijal putem sajta i nekoliko puta nam je sajt padao, tako da računamo da ćemo sa sledećom nedeljom i to staviti na svoje noge. Kažite mi vaše aktivnosti, koliko su one usmerene i želja da ostvarite ovo za što se zalažete, koliko su one usmerene na naše republičke organe, a koliko recimo na ove evropske institucije? Pa, i isto tako, kakva je povratna veza? Znači, da raščistimo, na domaće organe prvenstveno smo naslonjeni na ovo što je jedna od gledateljki rekla, sumnjam da jeste Savez Vlaha Srbije registrovan u Beogradu i kao takav i postoji ovde, ima svoj račun u banci, svoj PIB i tako dalje, i to je prvenstveno ta spona sa državom, znači to što smo nevladina organizacija, nismo antivladina ni antidržavna, nego nismo organizacija koja vlada formira, kao što vlada može da ima, ne znam, neku svoju instituciju na terenu, kao što je Centar socijalni rad, inspekcije i tako dalje, to su vladine organizacije, a ove koje građani formiraju su nevladine organizacije ili udruženja građana. Znači, po tome. A što se tiče ovog drugog, možda i najbitnijeg, finansijskog, tu smo preko Nacionalnog saveta, prvenstveno, zavisni od države, zato što je država obavezna, znači po zakonu i po ustavu i po ovom novom ustavu, a Vlaški nacionalni savet, svako ko je gledao onu kampanju za donošenje ustava, vidi da je Vlaški nacionalni savet jedan od retkih nacionalnih saveta koji je javno podržao donošenje novog ustava i tu, znači, preko Nacionalnog saveta treba da imamo svoj budžet koji se dobija od Vlade Republike Srbije. Takođe, kao nevladine organizacije imamo pravo da apliciramo
kako Ministarstvu kulture i informisanja, tako i ministarstvu, ostalim ministarstvima koji imaju svoje budžete za i projekte koje finansiraju Ministarstvo za socijalni rad i tako dalje. I tu imamo mogućnosti da se bukvalno 100% finansiramo od države Srbije, znači zakon to dozvoljava i naše dosadašnje iskustvo nam to omogućava. Također smo otvoreni i za sve druge konkurse međunarodnih organizacija, pa i rumunskih organizacija. Dobro večer, imamo nekog na vezi. Dobro večer, Saša, ali iz Negotina. Htio bih za vaše goste jedno pitanje, ako možda da mi objasnim, koje su obeležja nacije i naroda uopšte? Hvala. Pa obeležja nacije su običaj, kultura i jezik. Imamo li dalje nekoga na vezi? Halo? Dobro večer, imamo li nekog na vezi? Pošto imamo... Dobro večer. Izvolite, ko je sa nama? Ovdje je Dijana iz Negotina. Žela bih da pitam nešto vašeg gosta. Pre svega ja njega pratim već nekih 10-15 godina stalno na nekim tribinama. Pojavio se često na TV-u i ranije branio prava, koliko ja znam, u Odboru za ljudska prava svih nas. Od Slobodana Miloševića. Otkad nema Slobodana Miloševića, on je odjednom počeo da brani prava samo Vlaha. Pa me interesuje kad je on postao svestan sebe kao Vlaha, pod jedan, i pod dva, kako se ranije izjašnjava u svim popisima, a pod tri, ko plaća njegovo radno mesto, ko njemu, neko njemu daje platu sigurno. E, hvala. Hvala i vama. Evo ovako, znači moram, ima dosta pitanja, potrudit ću se na svako pitanje da odgovorim. Nažalost, uvek sam imao potrebe da se pojavljam na nekim tribinama. Evo sad ćemo obeležiti 10 godina od one nečuvene izborne krađe socijalista ovoj zemlji, a to su one novembarske demonstracije, gde sam tada bio jako aktivan i u Negotinu. I nadam se da ćemo se ponovo sresti svi mi koji smo tog novembra bili sa da ne kažem pištoljka, čini mi se da tad nisu bile pištoljke, nego se setim, toliko je bilo demonstracija, i da ćemo obeležiti taj period našeg aktivizma i čini mi se da je većina tih građana ostala na istom mestu, odnosno i dalje obespravljeni kao i 96. godine, a da su došli, da se tako izrazim, neki novi klinci i došli su neki novi željni vlasti i svih onih marifetuka koji su poznati bili samo tada režimu Slobodana Miloševića, i da ćemo izgleda imati potrebe ponovo da se okupljamo na tribinama. To je oko neke političke ideologije, tako kažem. Jeste, ja radim preko 8 godina u Odboru za ljudska prava Negotin i dalje branim, pokušavam da zastupam svakoga kome, čija su ljudska prava ugrožena. Tamo ne radim sam, znači ima malo veća ekipa ljudi. Radim u okviru jedne mreže koja se zove Mreža Odbora za ljudska prava u Srbiji. Ima nas u Novom Sadu. Tamo ima dosta Mađara u Novosadskoj kancelariji, ima nas u Valjevu, tamo ima samo Srba, ima nas u Nišu, ima nas u Vranju, ima nas u Novom Pazaru, ima nas ovde u Negotinu i platu dobijam preko Odbora za ljudska prava Negotin, ništa ne dobijam od Saveza Vlaha, znači apsolutno radim bez ikakve plate tamo. Inače, Odbor za ljudska prava se finansira od OSI-a, što također ima veze sa Sorošom, finansira se od Švedsko-Helsičkog odbora za ljudska prava i delom će se finansirati od NEDA, to je jedna vašingtonska organizacija, finansira se od Freedom House-a, to je također vašingtonska organizacija i to je sve javno i transparentno, kao što i ovo želimo da radimo preko medije, da kažemo ko smo, šta smo, da izlazimo u javnosti, da se ne krijemo i da nema potrebe niko da nagađa čime se mi bavimo, nego da nas lepo pita ili da mi i bez pitanja sami kažemo šta radimo. Kad sam postao svestan od ranije svog nacionalnog porekla, ali ja sticam okolnosti bio malo duže odsutan iz Negotina, a i dok sam živio u Beogradu imao sam popis i tamo, izjasnio sam se kao Vlah, pa ova devojčica koja je popunjavala formular nije znala šta je to. Pokušao sam da je objasnim, da li me je razumela, nije me razumela, nisam insistirao da je pitam. Inače, ovim pitanjem sam malo ozbiljnije počeo da se bavim 2004. godine kao aktivista, a od 90. godina preko Odbora za ljudska prava sam se bavio vlaškim pitanjem kao i svakim drugim nacionalno-manjinskim pitanjem. Hvala na odgovoru. Imamo dalje nekog na vezi. Dobroveče. Dobroveče, hvala. Izvolite, ko je sa nama? Ovdje
Bujanovca. Prvo bih pozdravio gospodina Prvulovića i postavio jedno pitanje. Izvolite. Na nedavnom referendumu za novi ustav, koji je bio 28. i 29. svi znamo, gospodin Prvulović nije izašao. Da li je to stav te njegove nevladine organizacije Saveza Vlaha Srbije, ili je to njegov lični stav da je poznat kao veliki demokrata? To sam samo htio. Hvala. Hvala. Ja bih želeo da pitam gledalca otkud on zna da li sam ja izašao ili nisam izašao, ali da su svi izbori tajni. Eto se, ovdje mi nešto... Ja bih samo pojasnila, pošto smo recimo i to pitanje dobili ovako, znamo da ste se vi u ime Odbora za ljudska prava izjasnili pre samog referenduma, jednim pozivom na bojkot referenduma. Da, na tri stranice. Na tri stranice objasnio sam zašto moja organizacija, moja mreža i koalicija protiv diskriminacije u Srbiji se zalaže za bojkot referenduma i ja sam potpisao to saopštenje. Vlaški nacionalni savjet se izjasnio za izlazak na referendum. Ja nisam član Nacionalnog savjeta Vlaške nacionalne manjine, prvenstveno zbog toga što želim da se bavim ljudskim pravima, u načelu neću da sebe uvrstim u Nacionalni savjet, zato što ne mogu u dva čamca od jedan put. Nacionalni savjet je znači jedna jača i čvršća organizacija koja zahteva punog čovjeka, a ne delimično radno vreme, kao što sebe dajemo u Timog Presu ili u Savezu Vlaha u slobodno vreme. Znači, Nacionalni savjet traži punog čovjeka, a ovdje mogu i posle radnog vremena da pomognem u Savezu Vlaha, to je ipak udruženje građana. Da razjasnimo, znači, ja lično bio sam protiv referenduma i to je, znači, mada sam ja mogu da zadržim svoje mišljenje, ali organizacija kao mreža je također bila protiv referenduma, a ovamo nacionalna zajednica čiji sam ja pripadnik je donela zaključak da treba da se izađe na referendum i uopšte njih nije zanimalo moje lično mišljenje. Idemo dalje, dobro večer, imamo li nekog na vezi? Evo, umeđu vremenu je veza pukla dok smo čekali. Halo? Ništa, definitivno je pukla veza. Možda je već i vreme da privodimo kraju. Ne znam koliko smo, ja ponovo moram da kažem, dakle, mi smo bili prvenstveno inicirani interesovanjima gledalaca da im razjasnimo jednostavno ono što vide i što čuju, a što ne razumeju najbolje. Dakle, prvenstveno smo vas zbog toga pozvali. Ja se naravno slažem da vi treba da predstavite ono što radite, ali jednostavno ipak smo tu da bi jednostavno i sa vaše i sa naše strane je to upućeno gledalcima, tako da... Pokušat ću još jednom. Ja se izvinjam samo pre nego što vi nastavite, evo da uključimo gledalca da nas ne čeka dugo. Dobroveče, izvolite. Halo. Izvolite, dobroveče, koji se nama? Dobroveče. Pozdrav vama i svima u studiju. Htjela bih samo jedno pitanje, uključila sam se pre te emisije i zaista nisam baš upućena to o čemu se priča. Ja bih gospodina samo pitala ko su vlasi. Ja zaista nemam pojma po čemu se oni kategorizuju i ko su oni uopšte, kako je njihovo poreklo. Hvala lepo. Moram da se nasmijem na ovo. Da li se gledate ka šali ili ako je iz Negotina, ja ne znam sad kako jednom Negotincu da objasnim ko su vlasti, pa to je jedna nacionalna zajednica koja je autohton narod na ovim prostorima i ovdje su otkad znaju za sebe nacionalna su manjina na osnovu zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalna manjina, znači na zadnjem popisu izjasnili se 40.054, žive u 154 čista vlaška sela, 48 mešoviti, ima ih u 19 opština u Srbiji, od kojih jedna u Vojvodini, 18 u Srbiji ima ih i u ovom Negotinu ovde. I verovatno ste, ako ste izašli u grad ili na pijacu ili kod lekara, čuli ste da neko govori ne srpskim jezikom i onda ste sigurno pitali a kojim jezikom. Sigurno niste mislili da su Englezi. Hvala lepo, idemo dalje, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, koje se nama? Ja bih imao dva pitanja za gospodina vašeg sagovornika. Izvolite, pitajte. Jel biste se predstavili ili ne? Prvo, neću da se predstavim, nije bitno. Bitno je u redu. Suština. Izvolite. Zašto ova emisija nije na vlaškom? Zato što voditeljka ne zna vlaško. To je za njega. A za vas, zašto vi od tog pitanja da li je nešto vlaško ili je srpsko, pravite problem
ako želite da to pitanje rešavate na pravilan način, onda treba da imate redovne emisije na vlaškom jeziku koje nikog ne bi pogodile. Hvala. Jer, a ne ovako samo u plaćenom terminu. I onda to pogađa ljude, iritira. Jer mi imamo, recimo, u Vojvodini slučaj sa rumunskom nacionalnom manjinom koji imaju programe na rumunskom jeziku. I niko to ne postavlja kao problem. A ovdje se postavlja kao problem upravo iz tog razloga što sve emisije koje se do sada emitovali su bile u plaćenom terminu. Znači neko to financira. A nije to deo programa vaše televizije kao sastavni deo kulturne baštine ovog područja. Hvala. U pravu ste što se toga tiče. Nažalost, naši mediji nemaju kulturnu baštinu i ne bave se time. Verovatno opet iz finansijskih razloga, ovu televiziju, koliko ja znam, niko ne finansira, sem oni koji zakupljuju termin, a sad ćete sve manje da vidite nas u zakupljenom terminu, a sve više ćete vidjeti političara i sigurno će vam se možda od njih više smučiti nego od nas. Mala šala, nije na odmet. Zašto ova emisija nije na vlaškom jeziku, ja nemam nikakvih problema sa tim, ali verovatno Vera ima, pošto Vera ne zna vlaški. Mogu ja da odgovorim kontra pitanjima što vi mene ne pitate na vlaškom jeziku, pa ćete vidjeti da li ću vam odgovoriti, da li ću znati da vam odgovorim na vlaškom jeziku. Nemojte se urediti, nisam mislio ništa loše. Htio sam malo pre da kažem šta smo ovim eksperimentalnim programom hteli. Hteli smo ovim eksperimentalnim programom najviše, kao što sam rekao, na srpskom jeziku da upoznamo gledaoce sa tim, pa i ovu gledateljku koja nije znala šta su Vlasi. Ima na svakakvih i neinformisanih. Ko su, ipak je pitala nešta su. A ko su Vlasi, pa dobro. Žao mi je, ako sam pogrešio. Da bi što više uspeli, jer i nama je, ponavljam po treći put, lakše da se izjasnimo na srpskom jeziku, da objasnimo onoliko koliko mi znamo, umemo i možemo da izjasnimo. E sad, da li smo mi eksperti u tome i da li znamo da plivamo ili ne znamo da plivamo, to ćemo proceniti na kraju da li ćemo se udaviti ili nećemo se udaviti. To je jedna stvar. Druga stvar, onaj deo programa u kome ćemo ipak pustiti naš materni jezik, gledat ćemo da pustimo onako kako je on izvorni, znači kao što je neko od gledaca i rekao, svako selo ima svoje narečje i skoro da je tako, znači ovdje ima tri narečja rumunskog dijalekta i pustit ćemo izvorno tako u ovim audio i video materijalima, a u onim materijalima, znači elektronskim putem sajta i kako se zove štampanih medija, tamo ćemo na književnom rumunskom jeziku. Nacionalni savjet je izabrao taj književni jezik za jezik komunikacije, dok se definitivno ne uradi standardizacija za ovu nacionalnu manjinu. Da li će se raditi standardizacija vlaškog jezika ili će se uzeti neki gotov jezik, to ja ne mogu da odlučim, niti se ja pitam, niti kažem, niti sam član Nacionalnog savjeta. Drugo, za sve one koji su me nekoliko puta pitali, ja sam ostavio za kraj, da li postoji pismo ili ne postoji, postoji pismo, ono pismo koje koriste svi ostali narodi, koriste i ovi Vlasi, i može da se piše, znači, na tom pismu, to je pisma latinica, ali može da se piše i na arhaičnom vlaškim jezikom. Oni koji su o ovome učili, to se zove OFI konvencija, i može da se piše i tim načinom. Evo, da pustimo još jednog gledalca, pošto je bio poprilično uporan u čekanju, da ispoštujemo i njega. Dobroveče, izvolite, koji je sa nama? Izvolite. Zaista ja moram da budem nezadovoljna, nisam dobila odgovor na postavljeno pitanje. Kad sam pitala za crkvu za koga je napravljena, da li je za rumunski narod ili za vlaški, nisam dobila od vašeg gosta odgovor. Drugo što me sad iritirao toliko, kad je gospođa postavila pitanje ko su Vlasi, jer zaista možda ne zna, ako gospodin ne zna, ja ću mu reći ko su Vlasi, ili da postoje dve vrste Vlaka. Nomada i ravničarski Vlasi, a on to odlično zna da su to Ungurjani i Krmpjani. Sad da se ne raspravljamo ko je šta. Treće, molim vas, kad je rekao da su Vlasi nacionalna manjina, ja pitam, ja kažem da nisu Vlasi nacionalna manjina. Jer ako je neko, znate ko je preduslov da budeš nacionalna manjina? Trebaš da imaš svoje pismo,
svoju kulturu, normalno jezik, grb, zastavu, šta to ima vlasti od toga? Ima li gospoda iz Vlaškog saveza, to je Vlaški savez u stvari, to nema. Zašto se niste da registrovali onda kao Vlaška manjina, nego ste se registrovali ako kaže da sam ja pogrešno shvatila da su oni registrovani, nego su je kao nacionalni Vlaški savez. Eto toliko. Mislim, neke stvari znamo mi više iz naroda nego što se priča. Znate. I da o tome više prekinemo, da ne objašnjavamo, jer očigledno vaš gost nije toliko obrazovan da priča o vlaškoj kulturi, nego više o rumunskoj kulturi. Hvala. Hvala lepo. Hvala. Nažalost, nisam obrazovan uopće da pričam o rumunskoj kulturi, ali sam dosta edukovan da pričam o vlaškoj kulturi, međutim, naša gledateljka i dalje neće da neke stvari da razume, a mi ne možemo na silu nekome da damo informacije. Informacije su tu, gospodo, uzmite ih ili ih ostavite, ali nemojte ih nakaradno komentarisati. Kažite mi, kako su uticali na vas ovi večerašnji komentari u smislu da li ćete možda nešto korigovati u programu koji šaljete u etar u tom zakupljenom terminu, jer jednostavno izgleda ili se ne razume poruka koju vi šaljete, ili se pa s druge strane ne prima onako kako ste hteli. Ja sam dosta strpljiv. Ja sam 10 godina bio opozicionar od 90. do 2000. Kada su ljudi menjali svoja radna mesta, sticali svoje prve plate i svoje prve automobile, osnovali porodice, dobijali stanove, dobijali poslove, dobijali bolje poslove, otišli su iz ovih gradova, a ja sam i dalje ostaje ovde da duvam u pištaljku. U Negotinu bio sam upao, rekao sam, jednog dana će on pasti. Jednog dana će doći do promene i doživjeli smo da dođe taj 5. oktobar i da dođe do promena. Znači, samo treba biti strpljiv, biti tolerantan i terati onu svoju ideju ako misliš da je pravedna i da je poštena i stajati iza nje. Tako, to ću raditi i sada. Znači, ono što radim smatram da je pošteno, smatram da je pravo i bit ću uporan. Možda nećemo odmah i nećemo sutra, nećemo do godine, ali u neko dogledno vreme sigurno ćemo biti shvaćeni. Možda će nas sada biti 10%, sutra će nas biti 15%, presutra 20% i malo po malo imat ćemo mogućnost da možda budemo i na drugim medijima, ne u zakupljenom terminu, pa će nas šira populacija gledati. Možda će to ozbiljnije biti ako se budemo preko RTS-a javili, zato što je to državno, pa će onda se upale lampice u našim glavama, da to onda mora da je tako ako država kaže. A pošto smatramo da je ovo ipak jedna televizija koja nikad nije bila na liniji sa onima koji su na vlasti, možda tako smatraju i neozbiljno i ovo što mi radimo na ovoj televiziji, zato što je ovo, ne znam, sad ja ne bih hteo da vas karakterišemo, ali vi ste opozicijona televizija, barem tako sam ja shvatio za ovu televiziju, i sve što oni govore, to su neki koji se ne slažu sa državom i neprijatelji su ove države. Ne, nije tako. Ova televizija se upravo podudara sa onim što sam ja rekao da je bilo 90. godina i da je televizija bila uporna i od 2000. na ovamo na ovoj televiziji dolaze i oni koji su se svakog dana trudili da isključe iz etra. Hvala vam lepo na tom komentaru. Ja bih se, poštovani gledalci, zahvalila svima vama što ste nam večeras pravili društvo, što ste pokušali i što ste nama pomogli u stvari da pokušamo jednostavno da razjasnimo sve dileme, nedoumice, pitanja i da dobijemo komentar na komentare koje smo imali tokom ovih dana. Nadam se da ste koliko toliko, eto, iole zadovoljni odgovorima koje smo večeras dobili. Ja se vama zahvaljujem na gostovanju, zahvaljujem se na strpljenju koje ste imali, na toleranciji i kako ste sami rekli da ste u svoj rečnik uvrstili. Šta drugo da vam kažem, jednostavno ono standardno prijatno veče i laku noć. Sarabon.